Ovdje imam pola kilograma šarenog pasulja i prvo ću ga oprati. Opran i očišćen pasulj od nezdravog zrna sipat ću u šerpu. Sipat ću litar hladne vode, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 5 minuta. Pasulj je kuvao 5 minuta od momenta kada je proključao i idem sad da ga procedim. Proceđen pasulj vraćam u šerpu. U šerpu sipam 1,5 litara vruće vode. Dodajem sada začine, dodat ću 2 lovorova lista, par zrna bibera, dodat ću kašičicu soli, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću pasulj sat vremena. Pritom pazeći da mi se pasulj ne raskuva jer želim da pasulj ostane u zrnu. I evo nakon sat vremena kuvanja kako izgleda pasulj. Skuvao se, a nije se raspao. Evo vidite kako je mekan. I sada idemo da punimo tegle. U čiste i oprane tegle sipat ću pasulj i sipat ću i vodu u kojoj se kuvao. I tako ćemo napuniti do vrha. I tako ćemo napuniti sve tegle. U svaku teglu stavljam po kašiku 9% sirćeta. I vrh tegle obrisat ću sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam vruću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite ovako da se postepeno ohlade, a kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. To je znak da je sve urađeno kako treba. Nakon toga nosite na hladno i tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!